omiljenu osobu kad svi znamo da si zaljubljen u nju? Pa nisam izabran zato što smatrao sam da mi treba neko... Mislim, Luna ne bi htjela da ide sa mnom u hotel, ja sam želio da imam neko kod sebe sa kim bi imao o čemu da razgovaram. Mina je moja, ja smatram prijateljicom, izuzetno volim i poštojem i onda sam zbog toga izabrao nju. A Lunu ne volim, Luna mi se sviđa. Jedna, nije niko rekao da me voliš. Da sam zaljubljen, da te volim. Pa slušaš ti pitanje? Pa dobro, pa što, nisi zaljubljen, nemoj da lažiš. Okej, okay, ja sam bio to veče kada je bio izbor Trčka, naravno, koji će Luna je, kada rekao je drugo ime, ovako došlo. Kao da, da ti je bilo lakše. Zato što, pa ne, ja nema nju stvarno mnogo gotivim kao druga i sve, ali ja ali sam... Ali ti smeta povezivanje sutila sam, ne, sutila sam da će možda mene da izabere i ja sam već rekla da ja ne bi spavala s njim u hotelu, ne bi spavala ni kod jednog muškarca koji, naravno, na računa mog brata. Da, tako da to mi je onako malo previše, ne bih mogla toliko blizu da mu budem. Onako mi je tu dovoljno, opet mi se vratio ovdje u krevet, pored mene, opet kad ustanem ujutru. Gledao mene, da laže, tako sad, da... Sinoć je provjerovala da li gledam 3-4 puta. Jesam, zašto sam na nje kada ne gleda, onda kad me ne gleda, onda me... Onda mi je okrenula leđa. Ne! Samo ti kažem, okrenut će se jedno kad bude svetla koliko sam je dobar inače, dečko. Ne, on jeste onda mnogo dobar, ja njega stvarno gotivim, ali ne bih mogla spavam s njim u istom krevetu, ali bi mi imponovalo da me izabro da budem omiljena. Hvala vam. Idemo dalje. Pitanje za Aleksandru.